Pre svega pozdrav svima prisutnima i čestitke svim akterima utakmice u jednom lepom fudbalskom pravom ambijentu. Čestitke naravno Kolubari na pobedi i čestitke mojim momcima na onome što su pružili večeras. Nije bilo dovoljno da odnesemo nešto odavde iz Lazarevca, imali smo neobjašnjivo za mene, ne znam, neku bojnost, neki strah od igre. Čekali smo da se nešto desi, tek negde tamo 55-60 minuta kad smo primili gol, uspostavili smo neku igru, došli smo malo do pasa, došli smo do neke inicijative i nekog nagoveštaja da nešto te napred možemo da napravimo. To nam je generalno i bio najveći problem u prvom poluvremenu, jer smo od tri napadača nismo dobijali apsolutno ništa ka, što se tiče igre, ka ofanzivne i ka igre ka golu Kolubare. Mislim da je bilo evidentno da je Kolubara ušla s jednom primetnijom željom da utakmicu dobije, tako su nastupili, bili su agresivniji, bili su usmereni ka golu. Kad su materializovali, normalno nisu imali nešto previše problema da to iskontrolišu do kraja. Mi smo pokušavao sam i nekim izmenama da uvedem neke ofanzivnije igrače koji će dati kvalitet ka gore i kažem, eto neke par situacije koje smo imali, možda u stvari najbolje ono u ovoj Popovićevu na 0-0 početkom drugog poluvremena, nismo iskoristili. Generalno mislim da nemamo previše za čim da žalimo, niti imamo za čim da žalimo, niti imamo vremena da žalimo, tako da imamo za 4 dana novo iskušenje, novu utakmicu, nadamo se boljem izdanju i nadamo se bodovima. Tako još jednom čestitke Slađanu i svima u Lazarevcu i njegove ekipi, želim puno sreće u nastavku prvenstva.